A ti ništa može šta ti bude. Stiskaj levo uz bloški, teraj njih! Reci tom Tadiću, bre, reci u kojoj Srbiji živimo, bre, reci onom na Duvenom čvarku, bre, onom ministru, bre, da ne poslao policiju da nas pobije, bre. Reci mu to, bre, reci ovom svetu, da ovo Srbija za Evropu, bre. Jer će ova Srbija u Evropu, bre, jebem te Evropu ako ovo Srbiju priliku. Šta nam radi? Čekaju smrt da padne ovdje sa mosta. Idemo svi zatvoriti ovo. Znate, ajmo. Ajmo sad. Sad napadila! Snimajte dole! Dole! Dole snimaj!